Javno preduzeće Komunalac obeležilo je 59 godina uspešnog postojanja i rada. Direktor Komunalca Boban Tolić tom prilikom osvrnuo se na ostvarene rezultate u minuloj godini. Nam je i ta 59. godina bila uspešna, da smo uspešno poslovali. Nismo imali, da ne kažem, nekih većih problema, već nikakvih problema u poslovanju. Ostvarili smo dobit od oko 6,5 miliona dinara. Imali smo puno investicije, o tome ste izveštavali. Imali onu veliku sadnju drvorednih satnica, kupovali kontejnere, mehanizaciju, mobilijare. Tolić napominje da zbog zabrane zapošljavanja u javnom sektoru, ovo javno preduzeće za sada ima 148 zaposlenih u stalnom radnom odnosu i da to nije dovoljno za obavljanje svih delatnosti. Najavljuje i povećanje plate za 10 do 12.000 po jednom radniku u ovoj godini. Što je već počelo da se dešava i što je meni drago, jeste dodatna moja obaveza i obaveza rukovodstva, to je da su radnicima povećane najzad plate posle svih onih godina, onih zabrana. Naši radnici će primati 10 do 11, 12, zavisno od toga koliki je radni staž i sva ostala ona primanja, više nego li što su primali u prethodnoj godini. To jeste obaveza za rukovodstvo od 35-36 miliona samo za troškove radne snage. Pored obavljanja redovnih delatnosti, Komunalac će učestvovati u realizaciji značajnih projekata u gradu, među kojima je i primarna separacija otpada. U septembru, oktobru bi trebalo, bar po najavama ovih donatora naših, da se sa tim krene. Pirot bi trebalo da uloži negde oko, odnosno da se u Pirotu, u primarnu separaciju, uloži negde oko 1 milion eura. Donator je švedska vlada u iznos od skoro 900.000 eura, ostatak 100, možda i nešto više hiljada je deo našeg preduzeća i lokalne samouprave. Namera je da razvrstavamo otpad na samom mestu nastajanja, dakle u našim domovima. Mi ćemo podeliti 10.000 kanti, još 200 novih kontejnera za ovo kolektivno stanovanje koji će biti za taj suvi otpad. Dobit ćemo 3 ili 4 novih vozila. Da bi se ovaj projekat uspešno realizovao, bit će zaposleno još 10 radnika, ističe Tolić.